Da, Zoka, i upadno, ali ćeš da mi kažeš... Prave moje prijatelje, ljude, mi... znaćeš ko sam ja. Da. A drugo, a vezano nikad, za to ti za stolo... Ti svi nije sve prijatelje koje si imala prijatelji. U životu. Ovo ne, napolju, prijatelji. Za napolju. Napolju, da. Nikad niko nije prevario ženu i nije imao ljubavnicu. Ja nemoj da me jebeš. Šta bre prevario? Da neko od njih nije prevario ženu i da nema neku duplu vezu. Moji pravi prijatelji. Dobro. Kućni prijatelji. Dobro, pusti sad kod nego. Nisu. Ovi tamo gde si ti, gde obitavaš. Kafanci, drugari iz kafane. Znaš i sama na šta misli. Iz kafane, da. I onda ne možeš ti bude čudno. Ni za mene, ali ćeš da se ovdje priča, jel je... Pa jedni je, jeste mi... Ka, izvini. Nije, Zoko. Izvini, pa nisi ti bilo ko. Vidi, Zoko. Ti za uspešnog čoveka ili... Ma nisam ja nikakav uspešnog... Znaš ili neuspešnog stoji žena. Rekao si boginja, voliš je, uradio si. Ne mogu da te podržim na javnoj sceni na televiziji. Da si uradio u mojoj kafani, ja bih rekla, vidi, sviraš kurcu, nemoj to da radiš, ne valja. Iako nisam upoznala ženu, ali bi se, verovatno, to nasmijem nekaj da ti je rekao šta sviraš kurcu, to je moj problem. Ja sam imam osjećaj 6 mjeseci da nisi jednom ustala i nešto stala na bilo koji način. Šest mjeseci nije bilo potrebe, 6 mjeseci. A ja ti kažem... Ovo traje 2 mjeseca. Ma nema veze i sa njom i pre toga i sa onim klošanom. Šta sam imala ja pre toga kad si ti autoritet stekao nad svima i sa svima nije dobro? Nije mi, nije, nije. Ja ti samo kažem, kao što nisam, kao što sam ja, sa njima četvoricom seo i nisam izjavio sumnju. Tako i... Se vraćaš na nešto... Ja sam o sve početak, mene... ali to je 1000 puta. Ma znaš zavole koliko... me kurac, jesi lud, vidiš što li meni govore. Pa znaš ti da sam ja 12 godina u realitiju, šta su meni rekli? Mene se jebe, Slavniću, šta mi pričaju, bre, jer ti ljudi igraju realiti. Ako ću da igram realiti, nemam vremena od vaše teme da pokažem. Kašu bi im od mozga napravila, ali nemam snage, neću da je trošim, imam, ali neću. Jer su nebitni ljudi koje ja poznajem mnogo dobro. To što oni rade sada, skupljaju poene, ko je na Anđelinoj strani, da ne, ako i prave žrtvu od nje, guraju dete opet u ponor. Nisu ispravni, nisu prijatelji. A šta će dobiju s tim? Ne, meni to nije jasno. Molim, plasman. Koji? Pa podržat će i Anđelini fanovi. Koji ti kurac? A zašta? Šta, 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 ne znam, to pare, ali to šta? Je njima u glavi. Pa gde su to pare, sto, šta se, šta? Pa svašta. Opet ulaz za sedmicu, opet oni fanovi sve. Koji, šta je tebi bre? Pa on je samo 3 puta pričao sa Anđelom i dobio je od njenih fanova podršku i vaših. Pa dobro, to odmah da ti argumentujem. Ali ja to ne radim. Ja ne znam, ne zanima me. Ja ću ispasti prva. Ja neću doći ni u finala. Nikad nisam, niti očekujem, niti me zanima. Kapiraš? Niti ja znam kako se ko kotira na polju. Njima je samo plasman u glavi. I ovo što se dešava. Filip, da. Maja, šta će Mikici, Aleksandra, šta će Mikici, svi. Na primjer, Mikica. Šta će Mikica šta? Na plasman? Mikica, Mikica, Mikica. Šta će nje plasman? O tom potom. Mislim, da će on ponovno o tom dođe. Potom, Mikica. O tom potom. Imaš pravo, ne želim da ti skrnavim sliku ljudima koji imaš utiske. Ja nisam oni. Ja nisam oni, Zvezdane. Mogu da shvatim, Jarinković, da bi ponovo došlo nešto. Kad se krenulo ovo sve da radi, ja neću da igram nikada u 12. reality, 15. Ja ne znam koji je meni Mić, kako on svira. A ja znam vrlo dobro šta on radi. Vezano i za vas, i za sve. Ima pravo. Ja ne diram. A što ti mene diraš? Ako ja drugačije radim i mislim drugačije i neću da mislim ono kako ti misliš. To važi isto i za Mikija, s tim što Mikija mnogo više poštujem, jer Miki stalno priča, a ja mu nikad ništa nisam uradila. Ona je ovdje zlo, a napolje najbolji čovjek. Vidi, hvala što sam napolje najbolji čovjek, a ovdje me zabole kurac, kako ćete da me okarakterišete, jer ovo je cirkus, jesmo dobili kartu za cirkus? Može da radi svako koliko šta hoće. To što njima smeta, što sam ja jaka, mentalno, to je njihov problem. Oni meni ne smetaju. Ma meni ne smetaju. Ajmo dalje, ne biti su, neću pričamo o njima. Od kako je aktuelna vaša tema, i pre Ane, a i kad je došla Ana, na prste mogu da ti nabrojim, kad sam se javila za reč, bilo što da prokomentarišem, kao i večeras. Večeras sam se namerno javila. Jer sam znala njihovu reakciju. Jer sam znala da ti si samo tu pogrešio, zato sam došla. Jer sam shvatila zašto si reagovao i zašto si me napušio kurčinom. Rekla sam i ja tebi pušiti. Okej, izviniti. Zato što
Zato što nisi dobro čuo. Ne znam šta si shvatio Joker. Joker u rukavu. A Joker u rukavu je moj. Zato što i dalje tvrdim. Tvrdim. Prvi put kada ste se svađali za Šankom, ti, Anđela, Ana, Filip car uskočio. Pavle, tablice, pičke materine, ona u Beloj Hanjini, ta ste vas dvoje raskinuli. Ona je rekla, ja od večeras neću da budem s ovim čovekom. To je bilo na kraju. Za vreme svađe. Ja čutim i gledam, nemam pravo, u šoku sam. Šta kreće da se iznosi i kako vas dvoje, ti i Ana, tada nismo sedeli ni pile kafu, toliko. I kad je ona rekla, boli me briga za vašu decu i za tvoju decu, ja sam tada ustala i rekla, kako te nije sramota, prvi put reagovala, upadam u gužu i kažem, kako te nije sramota da spominješ decu ovoj ženi polupanoj i bilo čiju decu. Devojko, ne kažem kurvo, prostitutko, ološu, ne kažem. I nikad joj nisam to rekla. Ona meni kaže, stara kurvetino, ti ćuti, ti si najveće zlo na Balkanu. A ja onda kažem, pa dobro, i ti gutaš spermu zmija, gutaš spermu zmija. To je prva svađa. Druga svađa je bila kada je mafijala novinarem, kad ti nisi, kad si bio na polju, nisi bio unutra, i kada ona nikoga ne spominje, nego opet, zato što si ja družim već sada s Anom, pijem kafu, a Ana njoj ništa nije učinila nego ona njoj. Zato ja se metam, pritom nije u našim temama, a to ćeš vidjeti kad izađeš. Svi će ti reći, Ana Ćurčić, kao ni ja, u našim razgovorima nikada nismo pljunuli Anđelu Đuričić. Niti lošim imenom nazvali. Stojim iza toga. Ne mogu se tu nešto... Stojim iza toga. Nemam tu ništa... Komentarišemo postupke grozne. To je nebitno. Znači, druga svađa. Da, sa njom nema veze. Druga svađa je bila ta, opet izazvana njenom reakcijom i mene provokacijom, a ja ćutim ko zalivena kad god izlaže, kad god je tema, kad god se vazvoje tema, reč progovorila nisam za stolom, niti se javila da komentariše. Onda ja na navođenju, pošto ja sam tu vrlo jebera, nemoj da me čačkaš, neću te čačkati. Na to što me prvo čačneš, jebaću ti mater. Onda sam najgora. Jer znam da sam ja ono nešto u prolazu, da sam ja po ćoškovima rekla, vidi ovo gološa, vidi ovo džubre, vidi ovo kurvu. No. Ja bi čutala. Ali nisam. Onda ja ustajem i kažem lepo, ako ja ne volim nikog, ona nije mislila na ove ljude. Ona je mogla da kaže, ove ljude ovdje, ona ne voli uopšte ove ljude. Nego ovo zlo ne voli nikog, pa ni sebe. Izvini, ja imam porodicu, imam dva sina. Sebe što ne volim, voli me kura što je rekla. A onda ona se diči, jer je prečula, pošto krešti i ne može ništa se ne čuje. Darko će da je zaustavi. Onda kad je Darko nešto prokomentarisao, bio je aplauz u studiju. Ona kaže, kad sam ja rekla da si ti najveće zlo, narod je aplaudirao. Ja na osnovu toga kažem, ok, navodim Anđelu Đuričić za najprepotentniju osobu. Rekla je da ne volim sebe. Ok, ne volim sebe, jer nisam tražila zadatak da pecam nikada kroz realitije zauzete muškarce, ali napolju ko što nisam. I nabrojim sve. I pušenje, i skakanje u sebe belog dana, jer sam tada monstruozno branim sebe. Što me čačkaš kad te ne diram, devojko? A onda sam rekla i na kraju, počet ću možda da volim sebe, eto, ko što Anđela Đuričić vodi sebe, pa ću možda još imam 4 mjeseca ovo još raditi. To sam rekla. Ona spava, ti spavaš. Niste na sastanku. Preneli su vam. Mada bi ja to svakako rekla, ko što sam i opet ponovila. Tu se priča opet ne završava. Ona opet mene jebe i provocira, zove me mami, mami, mama, mama, mama. U najgorijim raspravama. Jer da hoću prva da krenem da je vređam i da se svađam s njom i da mi je uopšte sfera interesovanja, ne vidim je niti u vremenu, niti u prostoru. Zašto? Zato što smatram da je Anđela Đuričić najviše sebi skočila u stomak. Dete je bez mozga. Kogod je u pitanju, a ne ti.
niti perspektive, niti budućnosti, niti šta. Ulaziš u sedmicu, očinu se kao par. Drugo, njena izjava. Prošle godine igra reality, treće mesto, svaka čast. Ušla je u najvećoj svađi, iste večeri, kada ona te raskida s tobom, pa si posle došao ti u pa, pa se pomirili, pa si iz inata, ne znam, ono, znaš tu priču, ona kaže, pa meni nije ovo, znaš, ja ne vidim to, nije mi to to, ja sam očekivala strast kao Filip i Dalila. Molim, ti da budeš Filip, ona Dalila? Totalni reality mod. To mene ne može niko da prejeme, prijatelj. Ja sam 12 godina i više u realityju. I to sam prećutala. Ništa nisam rekla. Ona opet mene bocka i opet govori. Od, ti si spavo. Ivanu, Mići, pogotovo Ivan. Jer Ivan, kada je dobio korpu od Ane, pošto je smara, smara, hoće ona da priča za stolom, nije problem, sve. Ali pusti me kad legnem, pusti me kad jedem, pusti me kad pušim cigaru, u pauzi emisije. Nemoj da me udavi me čoveče. Zato mu je rekla, ja nisam znala. Posle mi je saopštila. Iscrpe je energiju, inako slomljenu i umornu i bolestnu i nikakvu. I ona ga je otkačila. Istog momenta, kada je bilo pitanje za diskoteku, za žurku, pitanje gledalaca, on se istog momenta iz inata, jer igra, reality, priklonio vama dvoma, ja sam se napalio kada je Zvezdan igrao, Anđela jedva dočekala, misleći da su bitni navijači za stolom, a voli kurac svakog, i svi se gade i na Anu, i na tebe, i na Anđelu Đuričić. Osim ovih 5-6 kojima je stalo, jesu jebi ga igrači, pa sad mora ima neko mišljenje. No. A onda lični odnosi kreću, lične rasprave. Ja preko vas, preko tebe, preko Anđele i preko Ane Ćurčić ne želim da rešavam moje konflikte i sukobe mišljenja Mićine, Ivanove, Mikićine ili bilo čije. Oni što su meni rekli, a čuo si, pa s maslom ne bi pojao, i ja njima. I tu se priča završava. Ja ću i dalje da ratujem sa njima. Ne mogu mi ništa. Ali sada, kada sam ja rekla Joker, i sam ja rekla Joker da bi usrala tebe i Anđelu. Prvo, nemam pravo, drugo, neću zbog tebe. A lepo sam ti rekla pre par dana, opomeni je da me ne dira. Sam ti rekla? Ja tu ne mogu, to mi ni ne interesuje. Ne moraš! Ne zašto, zato što sam rekao... Ne moraš! Rekao sam, ne volite se, ok, ako tako... Ne moraš! Ja, mene nervira, nervira što će da se vređate i ja je govorim 100 puta, vrati se, stari... To me čačka, ne, o, jesi dobro. Je i sinoć si je, prva me čačka Zvezdane, ti dobro, to ja vidiš. Dobro, ja vraćam, ne volj, meni to sve... Sinoć si je rekao, nogom si je udjerao, stani. Ona bi i dalje ušla se svađa sa mnom. Ali nisam ja problem. Ja sam otvorena bila jedina i rekla mišljenje o njoj. A o njoj je problem Ana, što ja pijem sa mnom kafu i družim se sa mnom. Dobro, okej, okay, ne volite, ima, pa ti onda je dodatno je to tako. Ima naravno, pravo. Okej, okay, njeno je. Nemam ja šta tu. Ali nemoj da me diraš, dobro, jer te ne dira. Ja govorim da te ona kaže uvek da si ti prva. Ali ajde, ja kažem, ne mogu, ni ja više ne mogu u glavi. Ja te samo molim. Da. Ako ja... Tvoja i moja relacija utiče na vaš odnos. Ne, da. Ne moramo da imamo odnos. Ma da, ma dobro. Nemoj ja da budem rasprava u vašim pričama i problem najmanje vrste. A druga stvar, Jokera sam spomenula. Ono što ja 100% znam, gledam te u oči, slušaj me dobro, 100% znam, prijatelju. Sam rekla večeras da me više ne dira, jer meni ne pada na pamet. Napolju se vodi reality rat. No. Koji će kurac meni da ja useravam Anđelu? Koji će kurac meni da ja useravam tebe? A ne vidim razlog, ni jedan problem da ja sa ovom ženom pričam, žena kao sa ženom. Apsolutno ne. A ona me stalno čačka i zazvaće me da ću to uraditi sa tim Jokerom. Ne zbog tebe. I rekla sam ti, prišla sam ti pre nego što si me napučio. Nema veze s tobom. Nema. Ne znaš šta si utripovina, šta si mislio. Nema, nisam mislio sam na to. A da govorim istinu.
govoriti to da sam ti na ulasku na vratima rekla, jel ti znaš da je tarapana, Zveki? Znam ja šta si ti skapirao sa metara 2 i 2. Kraj. Ovo sam zbog nje rekla. Da me ne dira, da je više... I da ove ne palim, to je njima cilj. Pošto za stolom... Pošto ja... E sad je ovo već reality. Pošto za stolom... Ima ne smeta niko. Kakav Neca, Peca, Minjana, klan. Pa ti stvarno misliš da sam ja na tom nivou, da ja imam neki klan sa klincima ili ne znam, nekim polupanim ženama. Jeste normalan, bre, čovek? Ali oni to, to njima ide u interesu. E sad, da sam ja nastavila da se svađam, zato sam rekla imam džokera. Da bi mala učutala, da me ostavi na miru, ne zato što se bojim, ne zato što mi smeta, ne zato što će mene neko da usere napolje da kaže stvarno da sam najveće zlo da diram dete koje je zaljubljeno. Ne! Ja sam te boginje davno preležala sa Lunom, Kijom, Majom, da ti da nabraja više. Kroz svih 5 sezona. No. 4. Šta je ovo razlika? Jeste razlika tvoja i Janina priča. Ima mnogo veću težinu u odnosu na sve. Osim Janjoša koji ima dete. Da. A oni, za taj Joker, njima zato smeta Joker. Jer vole krv između mene i Anđele. Zato što za Anđelu za stolom više niko ne dira. Imala je 3 svađe, najveće sa mnom. S kim je još imala? A? Pa ne mnom. Pa. Ni sa kim. Da, malo sa... Ranije razapeli su Janjuša. Razapeli su Slobu. Razapeli su sve. Ceo 100! Sada niko. A to reality igračima u donjem delu i neki koji su istomišljenici jer nisu sposobni da sami funkcionišu, a to je Mikica Bojanić, priklanja se tu, je mu lakše tako da funkcioniše. I rodni koji je... Ne znam. No, blejač. Nebitno. Nemaju reakciju celog stola i imaju, kad se nas dve svađamo, jer dovoljan je jedan, pošto Anđela insistira, ceo sto me napada, niko je ne napada. Niko. Oni je brane. Od mene. Anđela mene napada. A ja nju ne diram dok mene čačne. Ali pošto ja ne reagujem, to njima smeta, pa su jedva dočekali večeras Džokera, da bi tebe i mene posađali. Ma ne, dobro, nema veze. I ruknuli. Ne. Moka je dobro mislio, pa i Timo. Vidi, Moka je frajer. Ja sam rekla, sada kada su me oni izazvali namerno, pošto je Moka izjavio davno da sam ja opajdara igra reality, ja sam rekla, on je legenda, to stoji. Kako se on meni zahvalio, možda ironično. Možda sam i ja bila ironična kad sam rekla legendu, hvala ti. Jer znam, bez Ane, da je on legenda, ali da je nula od čoveka. Prema tebi prvo i prema ženi isto. Prijatelju. Koja žena? Pa majci tvojoj, brate. Kako? Lepo. Nećemo to da pričamo ovde. Legenda, sport. Kapa dole. Ako ti misliš da sam ja opajdara, a ništa tvom sinu nisam uradila, ja mislim da si ti loš čovek. A boli me kurac ko je? Putin. Dobro, nije. A to ćemo, sve i da ne mislim, odgovorim. Zeki, odgovorim odmah. Odmah odgovorim. Jer sam 100% ispravna prema tebi bila od prvog dana do ovog momenta. Ali za Kevu ne znam kako, dakle ti kad je ona napravila sranje, nije on. Nemoj, molim te da čačemo, nije to Anina priča. Pričat ćemo, nije mi za ovde. A možemo negde preko dana sesti, pa ne budu. Jer vidi, to je... Pa pazi jebote, mislim, mi smo generacija. Koliko je on stariji od mene? Ne znam. Ne znam. Pa ti si bio mali kad se to pričalo. Kad su se razveli, ja nebitno, neću o čačkam. Ne, neću da čačkam tu temu. Nisu ljudi ovde, je to tema. Ali ti kažem, može da se igra bez prestanka ironija. Kraljice, realitija, ironija bila. Ja nisam blesava. A znaš zašto ironija? Zato što normalno, pa nije mu bilo logično da te stavim na... Ona igra reality, ali na kraju kad je shvaćeno da ništa lošu namjeru nisam imala, ništa niste uradili, završilo se na tome. Podcenjuju me, Slavniću.
Ja mnogo mozga imam. Dobro, ba to je... A pokvaren čovek nisam. Ti! Už nisi naivan čovek. Ti sve možeš da budeš. Ali si vanserijski inteligentan. I to ne može ko te ospori. I samo me čudi da ti, kada si napravio sranje, Zveki, imaš pravo. Ja sam rekla Ani Đurić da ja tu tebe razumem bez da se ljutiš. Nema ljutiš. Vidi, šta si tražila s tim čovekom da sam tako si da? Šta vas je spajalo? Pitala sam je. Jedom od razgovora. Je se izjasnio čovek? U redu, slažem se, nije lepo na javnoj sceni. Niste vi anonimus i ko što je bio anonimus. Ma dobro nema veze, da. Ne biti. Šta je rekla? Ko? Pa ona. Ništa. Ja nemam ništa protiv. Ja znam da o tebe i gledala sam. Od početka poštuje kao i ti njega. I nemam ništa protiv. Nek ostane tako, kunem ti se u moju decu, rekla je. Ni jedne sekunde mi ne smeta tvoja i Zvezdanova relacija. Ali Zorice, ja nisam glupa žena, u mom polugu, znam pa na mozgu, pa se zaplače, gde mi je kaša u mozgu.